Na dve strane, kao što smo navikli, Marija Kulić se nalazi između svakog sukoba Miljane Kulić i Lazara Čolića Zole. Ovoga puta novi scenarij desio se u spavaćoj sobi. Jedna scena desila se sinoć dok su Miljana i Zola sedeli na krevetu, a Marija im je prilazila. U tom trenutku su se i Miljana i Zola kao deca požalili Mariji. Mamo, on je meni rekao da sam šizofreničarka, rekla je Miljana. Marija, on je meni rekao da sam alkoholičar, rekao je Zola.